Pozdrav svima sa kanala Kuvam svaki dan. Evo jedan divan kolač. Ako vam treba zaista dosta kolača za kratko vreme, onda napravite oblande. Ovo je zaista jedan praktičan recept. Treba vam 700 ml pavlake, kisele, 3 čaše šećera, čaša od 200 g i jedan margarin. Od toga ćemo da napravimo fil. Jedan jako ukusan fil koji će od ovih oblandi da napravi savršen kolač. Dobro ćemo natopiti svom ovom masom sve one korice, oblandi koje budemo imali i vidjet ćete, bit će savršeno i ne mora ništa to dugo da se čeka, da može da se jede skoro gotovo odmah čim se ohladi. A brzo će i da se ohladi jer je velika površina na koju nanosimo ovaj fil. Evo za početak, znači sipali smo tu margarin, šećer i kiselu pavlaku i to lagano mešamo. Temperatura treba da bude srednja dok se ne istopi ovaj margarin, što će biti jako brzo jer margarin je bio već na sobnoj temperaturi, a isiskali smo ga na komadiće, malo ga grejemo i to je to. Nema tu više mnogo šta da se čeka oko ovoga obrade i topljenja tog margarina. Čim ova masa baci prvi ključ, to jest kad počne da vri, ubacite orahe, 200 g oraha od pripremljenih 250 g. 50 ćemo ostaviti za kraj da pospemo ove oblande naše. Orahe lagano umutimo unutra, ali da bismo još malo ovaj fil napravili boljim za premazivanje, to jest gušćim, dodat ćemo još 6 kašika mlevenog keksa. Kad se to dobro promeša i ovaj keks malo nabubri, fil je gotov. To je to. Dakle, vidjeli ste od početka spremanja nije prošlo ni 5-6 minuta, fil je gotov. Pripremimo oblande i lagano kutlačom sipamo po oblandama, špahlicom nekom ili velikim nožem kako vi procenite, razmažete ovo po čitavoj površini. Oblande okrećemo tako da sa strane na koju filujemo dođu one kockice, to jest ona udubljenja mala da bi moglo lepo da zadrži fil. Evo pogledajte, taj rebrasti deo stavljamo odozgo. Tu stranu znači primazujemo polako jednu po jednu koru i dok ne potrošimo sav fil i sve korice. Premažu se sve korice i ostane naravno i odozgo se premaže i to je to. Izvrstan kolač, svi će biti oduševljeni, domaći lep kolač koji se zaista izuzetno brzo pravi. Brže ne može. Evo, ako vam se ovo dopadne, zapratite moj kanal i vidjet ćete, ima mnogo lepih i brzih i praktičnih recepata na tom kanalu. Stigli smo i do završnog sloja. Ravnomerno smo rasporedili fil na sve korice. Na kraju ćemo samo posuti orasima i to je to. Kolač je izvanredan, svima će se dopasti. Probajte ovo, hvala na gledanju i prijatno vam!